Judy, Nate, hajde da saznamo šta se krije ispod vaših poklopaca. Judy, ti imaš ježa, tako je sladak. Pomazi ga. Čekaj, nešto nije u redu. Dobila si čokoladnog ježa? Neverovatno. Blago tebi. Nate, hajde da saznamo šta ti imaš ispod poklopca. Dobro, to je pravi jež. Kako je sladak. Judy, skloni se, ne diraj, to je moj jež. Neću nikome dati da ga mazi, on je samo moj. Zvaću te Richard. Pa dobro, a zato ja imam čokoladnog ježa, on je mnogo bolji. Sve lice mi se uprljalo. Tako si smešna. Da, i mom ježu je također smešno. Baš me briga. Okej, sad ću pojesti svog divnog ježa. Uradit ću to uz pomoć noža i viljuške. Nevjerovatno, unutra je fil od dubajske čokolade. To je nevjerovatno. Ukus je fantastičan. Da. Blago meni. To je jako ukusno. Što? A ja sam kupio svom ježu auto. Hajde da se vozimo. U stvari čekaj. Imam daljinski upravljač. Sa njim će biti mnogo lakše da se vozimo. Cool. Moj jež sigurno voli adrenalin. Hajde, Richarde. Da, cool. To je baš moćno. Nate, hoću ja. Daj mi, molim te. Jao, nemojte da se svađate. Pazite šta radite. Ješ će poginuti. Ne. Judy leti pravo na tebe. Ups, jadna Judy. Kako je Richard? On je živ. I Judy također. Gledajte, sad su Richard i oni prijatelji. Kako slatko. Nate, a ti treba pažljivije da se ponašaš prema svojim malim prijateljima. Imam ideju. Sad ću napuniti kadu za mog malog ježa. Gledajte kako se slatko kupa. Divno. Kako si sladak. Ja imam peškir. Daj ga ovamo. Sad ćemo ga obrisati. Odlično, sad si čist. Naš mali Richard. Da, duša mala. Da vidimo šta sada imate. Pokažite. Wow, to je čarobni štapić. I čiji je čokoladni? Probajte. Nate, hajde. Ups, tvoj štapić je sigurno pravi. Judy ima ponovo čokoladu. Nevjerovatno, unutra su slatke mrvice. Blago tebi. Daj meni da probam. To je zaista ukusno. Da, sviđa mi se. Hvala ti, Judy. Hoću još. Jel može? Ne može. Poješću sve sama. Da, to je prelepo. A sad ću pojesti štapić. Da, divno. A šta ja da radim s tim? Ne znam, beskorisna stvar. Šta se dešava? Judy, šta je s tobom? Pretvorila je se u kamen. I šta da radim? Kako to da popravim? Dobro, sad ću pokušati da iskoristim neku čaroliju. Nešto nije u redu. Judy, postalo si malo punija. Nemoj da se dereš, sad ću sve popraviti. Eto. Zašto imam noge umjesto ruku? Nate! Čekaj, sad ću. Hajde već. Uspelo je. Ja sam pravi čarobnjak. Daj mi to! Dosta je bilo, sad je moj red. Odlično, tako izgledaš mnogo bolje. Ne, šta se dešava? Prestani, preklinjam te. Daj mi to. Ne može, hej! Daj mi! Gotovo, sad sam ja opet ja. Ovo ćemo baciti. Slažem se.
Da vidimo šta ste sada dobili. Ko će biti prvi? Teška odluka. Okej, hajde zajedno. To je crvena paprika. Joj, sad ćemo jako dugo odlučivati ko će prvi zagristi. Ne, to nije u redu. Hajde zajedno. A vi ste ipak prijatelji. Dakle, ko je imao sreće? Judy opet ima čokoladu. A to znači da Nate ima pravu papriku. A mukica? Sve me peče. To je tako ljuto. U pomoć. Daj mi čokoladu hitno. Da, to je super. Ej, ali to je bila moja čokolada. Unutra ima nešto. Sad ću da probam. To je divno. Baš mi se sviđa ova kombinacija. Hoću da pojedem sve do kraja. Fantastično. Baš sam zadovoljna. Hajde, Nate, sad si ti na redu. Ja? Pa dobro, kako da pojedem to? Ideja! Treba mi aparat za gašenje požara. Da, eto Judy, gasi me kad se zapalim, jel ti jasno? Odlično, a sada mogu početi. Treba što pre da pojedem to. Kako? Gori! Valjda je vreme da uključim, ali ne znam kako da uradim to. Nate, nisi mi objasnio? Hajde, Judy, uključi! Moram pročitati uputstvo. Hajde, požuri, sad ću umreti! Sad čekaj, sad ću pročitati. Šta piše tu? Joj, kako je sve komplikovano. Ne mogu više! Sad mi je bolje. Čekaj, Judy, šta to radiš? Ne treba više! Nemoj! Prestani! Eto, uspela sam. Ne zahvaljuj, Nate, to nije bilo teško. A može svima reći da sam ti spasila život? Da, to je sigurno. Opet imate neke poklopce. Hajde da vidimo šta je ispod. To je bomba. Sigurno je čokoladna. Blago tebi. Čekajte, ako je Judina bomba čokoladna, onda je Nateova prava. Ne, ljudi, uskoro će eksplodirati. Ej, šta radiš? Ne treba mi. Šta da radim sa tim? Tačno, sad ću je baciti. Eto, Nate, ne zahvaljuj. Ups, vratila se. Ponovo je ovde. Šta da radimo? Treba je ugasiti, hajde! Jao, zašto neće? Judy, izgleda da ćemo morati to da prihvatimo. Ne, ja znam šta treba raditi. Eto, uspelo je. Ovo je bilo lako. Nate, daj da te zagrlim. Šta? Ne, ponovo gori. Sad će biti bum. Ništa ne čujem. To je čokoladna bomba. Koliko slatkiša. Hajde zajedno da je pojedemo. Hajde. Ovo je bio naš novi izazov. Ako vam se dopao, obavezno stavite like i zapratite naš kanal. To nam veoma mnogo znači. Ćao, čao.